i uklejono mi skończy i łodę. Hajdy skończy, doriknął Roberto. Ne smem, odgovorila. Znaš da se plašim duboke vode. Ne brini, rekao je. Čim isplivaš na površinu, ja ću biti tu da te zagrlim. Znam, reče Vincenzo. Ali me ne plaši sve ono što izranjeno prethodi. Plaši me mrak u koji će potonuti pre nego što se tebi ukaže prilika da me zagrliš. E pa onda, odgovori Roberto, ti skoči, a ja ću odmah zaroniti za tobom. U redu, reče Vincenzo, i odlučno skoči u vodu. Zatvorenih očima, osjetila je propadanje u more, hladno kao čelik. Kada je otvorila oči, bila je sama u sumornoj indigo-plavoj dubini, punoj neobičnog svetlucanja. Kao da je more na jednom bilo puno svitaca. Nad njom su se nadvile oštre podvodne stene, iz čiji su mnogih dubljih, izvirivale na krajevima dugih izvirivala.